4 rezervoara idu za Italiju, na Semini, zapremljeno je 7000 hektolitara, koriste se za pivo i zovu se fermentor. I to je to, sa dve dizelice radimo. Momci su spremili sedla, sve su spremili. Uz određene probleme, završavamo posao. Čekiće mi ovaj odbor. Možda je to naknadno varno. Naknadno, to postavljamo čisto da nam broj bude. Možda je to montirano, otečeno, zavareno, kao šta ćemo s ovim, vrati ih i došu majster i vrati iz konta strane sve. Ne znam, to je sad. Po meni bi bilo logično, mada gde su ove sad gore, da zavarimo dve. Ali ovde je jako nepristupačno. S jedne strane i da, a s druge strane ispod neku celu. Između te i ove, jel imaš 15 tona?
je to? Jedna malota je 12 tona, koliko druga? Ja dva, ne dva djela. Ono što mi imamo iz Kolmara, tamo možemo to nabiti.
ste spremno sve? Sve je spremno. Očekujemo sve dogovoreno da policija izvrši njihove provere i startujemo. Njima sam lično pokazao gde i kako vozimo, kojim ulicama vozimo suprotnim smerom, gde se iz kolovozne trake prebacujemo u kolovoznu traku, gde su ta razdelna ostrava preko kojih moramo proći, tako da smo kompletnu trasu sad i sa policijom obišli. Juče sam pokazao trasu i vozačima, tako da bi trebalo da ovaj transport ovako inače složen, izuzetno težak, komplikovan, da prođe bez problema.
ostaje voda s ovoj mi idemo sutra preko dana. A gde ćemo da ih kurimo? Da li ima potrebno? A ne, šta onda, ceo dan?